Jutro počelo je spremanje za Balkan Tube Fest, evo ja se šminkam, trebalo bi u 10 da sam tamo, sad je negde 15 do 10, što znači da moram podhitno da krenem, nisam stigla da se obučem, ali dobro, evo ubrzavam se. Sam ponela moje postre za potpisivanje, gledaću i snimaću kako Andrija potpisuje svoje. Ja snimim kako snimam. E, možeš jedan za Stašu da napiš malo? Evo, ali možeš... Čekaj, ne, Vlado, pokaži koliko ih ima. Idemo. Znači, hit. Kao, to će sve da potpišeš, jel? Kao. Na kraju bacaju ovako iz kese, samo. Nek se klinci grabili. Znači gde su tvoji. Ne, nije mi teško. Moji su gore na štandu. Hello. Čak sam, da, rešila da vlogujem posle 1100 godina. Mi se ovde krijemo u podru, ja Balkan Tube Fest. Ja prvi put ovde. Underground scena Balkan Tube Fest. I cool ekipica. Čekaj, čekaj, gde je moj telefon? Puni se stiđu, tu i Lena. Ćao. Njena kamera je mnogo bolja, ja snimam telefonom, ali dobro. Imam pitanje, jel snimate kad izlučite i sen? Daj mikrofon da se predstavimo ili se omaknemo. Ja, pa daj na mikrofon samo kao što ćao. Ćao. Ne znam što hoćeš, koji je mu te... Ali snimate? Da, pa ja ću ovaj. Cool. Nije moglo bolje za ovo haljeno da bude. Uvalila smo se u lazy bagove. Da. Sreša. I malo da odmoramo i još malo pa izlazimo sve na scenu. Da. Čekajmo. Jej. Malo pre sam tela nađe da gurem na scenu, pošto igrači igraju. To bi bilo zanimljivo. Čekaj, malo da snimim kako izgleda ovo. Šta već rekao da će doći 400 ljudi? Nikola Đ, Vemke, Kessi, Kressi. Nikola Đ, Vemke, najvećeg selfija do sada, sa nama na Bini, 150 vaših kumera koji ste želili... Molim lepo. Diva je tu. Nađe još malo, ću preuzeti i... Nađe, jesi izbrojala koliko je potpisao? Znaš, umjesto što snimaš, donesi mi vodu. Evo je hvala, daću ti moju. Koliko će biti ljubav. Nađe, ne znam šta čekaš, ali jedi mi se nešto. Gric da bi nešto. Ja bi... Andrija, a ne mogu sad da odglumim. Sad si joj otkrio da glumimo. Andrija, kreće ti program za 15 minuta. Čekaj ponovo, red, čekaj. Ne, a glupo, neću da me snimu sad, da sam fake. Ček svano da potpišem još jedan. Kreće ti program za 15 minuta, alo. Bilo je dobro. Elektrošokovi. Moj bokovi. Ruža ću da me hrani. Ajde, ne znam da jedem štiklicu. I štiklicu sam skinula, ipak sam u ravnu. Can you help me? Sada imamo ženski Q&A da vas pozdravimo pre nastupa. Izlazimo na scenu. Idemo. Anastasija Saša. I sada igrali smo igrice, družili se, čuli o bezbednosti i sve. Malo pročetko malo ženski, da pričamo malo o ženskim temama. Marija. Ću zamoliti zbog bine, zbog opravu, zbog god opisnice, eventualno nebo obojeno neko svetlo rođe i tako nešto, a plaza i gore. I bilo je super, posebno je bio zanimljiv moment kada su nas pitali kako ste završili godinu. Rekla sam da sam bila lupa sa svim peticama. Sad ću idem da sjajim ljudima, pošto idem da ručam. Nisam još tijela cijelo dana. Tako da ovdje se odjavljuju. I sutra dolazim. Again! Ćao ljudi, samo da vam se javim. Ljudi, samo da vam se javim. Ja idem polako, pa se vidimo sutra. Ćao!
Neki dan, Balkan Tjum Festa. I pošto sam tek sad došla, sad je koliko sati? Peti nešto. Šta sam propustila od drugog dana Balkan Tjum Festa? Znoj, suze i sve ostalo. Ko je plakao i zašto? Pa plakala su deca, ali sve smo to sredili. Da, i sad ćemo da radimo naš fashion kutak, fashion aktivaciju. Da, jedno čak. Ja. Jedno što sad biti? Ušto je luksu. Bok. Bok, ovo je Bok, Petra. Bok, ja sam Petra. Bok, i to je to. Petra, tebe ću prvo da pitam od devojaka. Zanima me koliko ti vremena treba da se spremiš za izlazak, bilo koji? Za izlazak? Ovisi kako koji. Evo, na primjer, sada, koliko ti je vremena trebala spremiš i da izvučeš sad vremena. Eyeliner, poveti tu liniju. Sad. Sad vremena. Ako se istila radim frizuru, onda sat i po. Da. Ja sam ali tu negde, dobro. Ali nekad, nekad znam i po 3 sata provesti. Koliko ti treba da izvučeš eyeliner? 2 minute. Sama? Zem, znaš kako si, kako uspeš tako brzo? Praksa. Meni to najteže. Najduže mi treba. Hvala. Ništa. Marija, koliko tebi treba da se spremiš za izlazak za ovo danas, za bilo šta? Au, čoveče, danas smo baš odužili i tipa od 10 do 12 smo se spremili. Dobro, nisam najgora, da. To je bilo ovako, kao blendam senku, blendam, zato smo bili umorni, ali... Mogu i za 15, mogu i za 15 minuta da se sprema, a mogu i za 2 sata. Pa bukvalno. A kosa, na primjer, pa, šta radiš sa kosom? Ja sam jako smota, mislim, što se tiče kose, tako da ili vežem u rep ili sam u ispegu. Imaš laku kosu za održavanje, stvari si jako sretna. Ne, ne, imam nešto što je ovo, ovo je haos. Kako ti stoje lokalno, na primjer, ti drže? Da, drže mi zato što mi je kosa, na, pa ne znam, nešto između, nije ni skroz ravna, nije ni skroz kovrđava, pa nije to što je teško, ne znam. Teško mi je, ne može biti ni skroz ravna. Čekaj, veniraš se onda stalno. Ono ti nije prirodna kosa kad je pustiš. Pa ja, kad stignem, veniram se kad ne onda izbeglam kosu. Ali, na primjer, ovakve lokne ne mogu brzo, što mi je dosta teška kosa. I onda mi ne drži to tako. Ali znači od 15 minuta do 2 sata, to je zanimljivo, hvala. Da. Imenjakinjo, koliko tebi vremena treba da se spremiš? Za izlazak, za bilo što? Pa za izlazak jedno sat vremena. Da se našminkam sve. Kosa? Kosa? Kosa, a dobro to mi frizer, to ide ono prvo i sat vremena kod frizera i onda kao sat vremena šminka. A ovako za svaki dan možda pola sata. Da se suširam i... Znaš koliko mi je lakše? Mislila sam da će sve devike reći pa sam 10-15 minuta zato što se ja večno sprijela. Ali to ja mislim svaka. Ja sam planirala da dođem u 4, došla sam u 5. Mislim da svaka devojka, ali to provodi to vreme, to najbolje nešto mislim u pravu. Kaži mi, koliko ti vremena treba da se spremiš? Za izlazak, za Balkan Tube Fest? Pa ne znam, definitivno manje nego lej. Tako da ja ono obično, ona se probudi, a onda je 20 minuta kasnije. Ne znam, zavisi ono da svaki dan može 20 minuta. A ko ću bar... Ti si najbolja do sada. Da, ko ću bar sa šminkom mogu ostaviti ja ko sam toliko sati. Koliko ti trebalo za tu šminku, na primjer? U baš kratko, recimo... Kako je lepa šminka danas? Hvala, jedno što treba mi se zaboravila. A kako kosu održavaš? Kosu? Koliko ti treba da napraviš? E, što najbolje treba, ja kosu ne zložim uopšte. Ja bukvalno samo operim i ostavim. Ko ti takva? I farbaš to plavo. Da, da. To kombinom kao nešto smeđe od plavo. Hvala ti. Sam našla Leo. Bravo. Leo, kaži mi koliko ti treba da se spremiš? Šminka, frizura. Upa, zavisi kako kad. Mada, opet ću sad vremena na iskreni za šminku. Zato što obožam da se šminkama frizura, pa ono kao... Ah, ti imaš barem danas... laku kosu za održavanje, sve pustiš, opereš i dojde. Ili feniraš, ne? Ne. Koliko treba da napraviš taj rep, na primjer? Na 5 minuta. Wow. Ali zanimljivo je što su mi sve devike manje više dale slične odgovore do oko sat vremena, tako da sad mi je lakše definitivno. Da, da, da. Vlog za Balkan Tube Fest i onda je pitanje, pošto mi juče imali questions and answers, girl questions and answers, i onda sam setila ovo pitanje, nam niko nije postavio, zanimljivo je kao ajde, to snimimo. Hello. Ćao. Ja sam Sara. Sara, i tebi isto pitanje, koliko vremena ti potreba da se spremiš? Jo bože, sve zavisi koliko mi je bitan izlazak, ako mi je nešto jako bitno onda sat, dva, ako ne onda nekih 20 minuta maksimum. A za tu šminku danas? Sat vremena sigurno, sam utrošila na ovo što sam istopila od cijele vrućine. Ozbiljno je to blendanje u pitanju. Samo mi devike znamo koliko vremena samo treba za blendanje to i eyeliner. To oduzima puno, puno vremena, da, da, da. Naročito eyeliner, to mi je onako. I lepinje vešarke treba vidjeti, to mi vodi nekih pola sata. Ne, meni ide brže, ali eyeliner mi je ono. Obavezno je da bude asimetričan, pa moram da brišem i da radim ponovno. Ne smije osoba da bude stresirana da stavlja eyeliner.
jer znači da, sve da. Do propasti. Da, mirna ruka, ja ne diš, ja ne diš. bez disanja, definitivno. Hvala, ništa. Idemo ka sceni i žurimo. Da te pitam, koliko ti treba da se spremiš? Milo, da se spremim, za izlomak. Da. Ili za ovo sad, na primjer, čekaj ako da nas snimim. Pa, otprilike sat vremena. Recimo ako... To je prosječan odgovor skoro svi. Da, ali recimo ako kosu odlučim zavezati u rep zato što mi je vruće vani većinom, onda čak i manje. Ali ako znam da se moram spremati malo duže zbog šminke i ako znam da ću stavljati umjetne trepavice, onda krenem i dva sata ranije jer baš pred izlazak jedno oko savršeno zalijepim, a drugo oko katastrofa i onda... No što je zanimljivo, ja i na primjer dva sata pre krenem da se spremam, uvijek, znači... A najzanimljivije je što se uvijek najljepše spremim kad žurim i kad se spremam u pola sata i kad nemam vremena. Yes. A kad uzmem da se spremam 5 sati... Pa to je ono što više obavezno da se bolje organizuješ. Da, i ono kao što više razmišljam šta ću obući, to sam nezadovoljnija. A kad onak bez razmišljanja izvučem, prvo budem prezirana. To je to. Tako da ne razmišljajte. Hvala ti. Ništa. Mislim vlog. Da kažem odmah ne. Vlada ima pitanje za tebe. Daži. Zašto si ti street style 101? Street fashion. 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 Ajde ponovim ovo sveće. Zašto si ti street fashion 101? Pa zato što uglavnom kada sam započeo... Kada sam započeo vlog, bila je faza da pokažem ono što ja stvarno nosim, a to je taj neki street style i onda sam tako. A zašto 101? To je pitanje. Zato što u engleskom i u Americi, kao kada imaš neki predmet, na primjer matematika, 101 to znači osnove nečeg. I onda kao osnove ulične mode. Nice. Sad sam objasnio za svoj vlog, da, ako niste znali, sad znate. Da, evo nas ovdje pripremamo se da idemo na igru. Ja sam sa Leo u Tivu i oblačimo nekog. Nećemo da pobedimo Leo. Naravno. Oh yeah. Kaži mi, koliko ti vremena treba da se spremiš na izlazak? Pa jebo 3 sata, 2. Ti si pobedila, i u pobednicu, mislila sam da sam ja najbolja. Jebo 2-3 sata, sigurno. Ajde, moje polo ime Ljakinje, Anastazija. Da. Koliko ti treba vremena da se spremiš, u smislu izgleda, šminki, frizure? 3 sata. Wow! Svaki čas. Koliko ti je trebalo danas? Samo se šminkaš? Ne, ovdje sam još nisam, ja sam za 10 minuta samo izašla iz hotela i došla ovdje. Ali dobro. A kad se samo šminkaš i radiš prizoru, znači 3 sata? Da. Bukvalno? Da, 3 sata, nemaš manje. Svaki čas, kako stižeš kad izbaviš 3 sata? Kasnim uvek, ali to nije baš za pohvalu. Ja isto. Hvala ti. Pa mislim možeš, da. Evo nas u backstage-u, Vlad je to odlično rekao. Svoj vlog, možete poraviš, ali se. I onda ćemo da vam se javimo, eno tamo je štender i gazer. Dakle, biramo nekog iz publike i oblačimo ga. Koliko tima beša, Nađa? Tri. Tri tima po 2 osobe i... Da. Još malo izlazimo. Sin, samo što nismo izašli. Ajde da smo Anastasija Staša i Lea Stankovnić! Ćao! Hello! Zdravo, Ružo! Dakle, imamo tri time, imamo tri učestnosti. I svaki tim će oblačiti... To ne znam, držamo u neizvesnosti, vidjet ćemo. Vrijeme da se malo snimio u backstage-u. Pošto smo sad pričali ličnim stilom, mnogo mi je drago, pošto ti je dosta mlađa od mene, što eto imaš sličnih afiniteti, što voliš princes i Barbie look. Da, pa ličimo mi se. I divna ti je haljinica. Hvala. I ovi, super je ovo danas, baš mi je zanimljivo ovo oblačenje. Jeste. Tako da vidimo se na Bini uskoro. Moj Elaine model, svaka čast. Sad ćete ga vidjeti tamo na svetu bolje. Jesi spreman? Odlično, bravo. Šorci je brutal. Ajmo! Naši su ove cvetove i za Bini. Spremi je rastu za plan za Perša! Sjajna i bolje pinka, imaš puno skrivenih talenata. Hvala, i to je to. Možeš da nosiš pink. No, bilo sam se pinkar, nisi, nemam sada... Ne, super ti je to, baš mi se sviđa styling. Ljudi, ja se ovdje odjavljam, hvala puno što ste gledali video. Ljubimo vas, puno i vidimo se. Bravo! Ćao!